Ma šta odraslih ljudi može svašta, a dečija za koji stepen više. Da je to zaista tako, pokazuje i aktivnost Zmajeva jesen, koja je održana u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Svilajncu. Nju su organizovali nastavnici i učenici dnevnog boravka sa idejom podsticanja kreativnosti učestvovanjem u sportskim, muzičkim i drugim radionicama. Da su u nameri uspeli, svedoče osmesi i komentari dece. Pravili smo figure, pravili smo drvenka, pa smo se slikali i ubacivali smo orah da li može bolje ili odlično. Ja sam uspela stavila sam u odlično. Pa sam posle išla na muziku, svirala sam i došla do ovde. Se aktivnost najviše sviđa? Ova, zato što ovde radim. Meni se najviše sviđalo ovo drvence, zato što imaš mnogo da lepiš, možeš da svašta nešto najlepše napraviš i bila sam otišla da se slikam i uzela sam kapicu i slikala sam se i mnogo mi je bilo lepo. Pravimo, kako biše, kuću pravimo i rudnik. Znate od čega ovo pravite? Da. Od tuluska. Kako vam ide? Super. Se sviđa ove danas aktivnosti što ima? Da. Sviđa. Što ste sve radili? Mi smo svirali tamo. Tamo. Mi smo igrali tamo kuglanu i sada smo došli ovde. A koja je najlepša? Ono i ovo. A tebi? Meni je ovo, ono i ono. A vama? Meni je ono, ovo i ono. I meni isto. Društveno su se angažovali i učenici osmog razreda, koji su se edukativnim objašnjavanjem i pomaganjem u svakoj aktivnosti ovog kreativnog poligona oprobali u pedagoškom i vaspitnom radu. I mi sad ovdje imamo dosta zanimljivih aktivnosti za malu decu i tu smo da im pomognemo da imaju, da budu kreativni, da razviju te sposobnosti kreativnosti, da bi mogli lakše posle i kroz ostale razrede da funkcionišu. I ovdje imamo dosta aktivnosti, treba ceo krug, je puno aktivnosti i napravljamo da se kroz ceo krug idu deca i da urade otprilike sve aktivnosti što bolje. Zmajeva jesen imala je cilj da roditelji i učenike prvog i drugog razreda upozna sa aktivnostima u dnevnom boravku, a postigli su još i više, jer su se aktivnostima priključila i ostala odeljenja. Mi tu imamo učenike prvog i drugog razreda, međutim dobili su dobrodošli učenici trećeg i četvrtog razreda kako bi se upoznali sa svim onim što radimo ovde. Imali smo različite kreativne i muzičke radionice, čak i neke sportske igre. Ne možemo da ne primetimo da su tu korišćeni prirodni materijali, materijali jeseni, da kažem. Pa da, u suštini za Zmajeva je jesen i onda smo planirali da iskoristimo maksimalno, da iskoristimo resurse koje imamo u prirodi i istovremeno da pokažemo učenicima da igračke nisu neophodne za zabavu, već da mogu da ih pronađu u prirodi i da ih iskoriste za igru i za zabavu. Ovim događajem još jednom je potvrđena davno izrečena misao da se uz igru najlakše i najlepše uči i otkrivaju tajne i čari okoline i sveta.